Mlekarska škola kao edukativna ustanova ima tu obavezu više, da uvek mora biti reprezent kvaliteta, uvek mora biti prva i uvek mora biti ispred drugih. Trudimo se da radimo taj posao najbolje što znamo, cenim neka druge procene kakav je to kvalitet. Ali evo da ono drugo pitanje se nadovežemo, izvozno je to da kažemo izvozu našeg pirotokačka valja, dobijenju te dozvole. Priča je krenula još pre dve godine. I zaista krenuli smo uspešno, imali smo posete iz Evropske unije, David Liberati je bio tu zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede, zajedno sa čelnicima našeg grada i ljudima zaduženim za poljoprivredu u našem gradu. Pregovori su bili uspešni, onaj neki prvi kriterijum smo i ispunili, ali da kažem onda nažalost pojavila se korona među vremenom koja je sve to stopirala i prolongirala za neki duži period. Do sada je već sve to trebalo biti gotovo, ali evo koliko sada imamo informacije, ponovo je proklinio cijel taj projekat i valja očekivati neke informacije u skorije vreme. Nadam se pozitivne po sve nas. Ono što karakteriše ovde naš okrug, tri su proizvode, da kažemo, u celoj Srbiji, to su Arljivska malina, Leskovački ajvar i Pirotski kačkavalj. S obzirom na ograničenu količinu mleka koja se trenutno nalazi u našem okrugu, dobili smo, da kažemo, taj zadatak da budemo nosioci udruženja mlekara iz Pirota. Načelno smo razgovarali, druge mlekare su zainteresovane, tako da mi ono što se nas tiče, taj neki edukativni deo, neka naša iskustva u vezi brendiranja prethodnog proizvoda, spremni smo da prenesemo i prenećemo i drugim lekarama i nadam se, kažem, da će sve to biti rečeno na zadovoljstvo svih nas. Reč je o kačkavalju od kravljeg mleka. Upravo tako, kačkavalju od kravljeg mleka. S obzirom, da kažemo, na dostupnost sirovine i koja je najzastupljenija u našem kraju i koja je tu cele godine konstantno kvaliteta, kačkavalj od kravljeg mleka će biti zaštićen. Kad možemo najkasnije ili najranije, ajde tako, da li imate neke prognoze da očekujemo? Ne smijem prognozirati ništa. Zaista u ovom trenutku je nezahvalno prognozirati, tako da ne bih smeo da se usudim da bilo kakav rok zadam sam sebi, da ne ispadne kasnije da smo obmanuli javnost i sve zainteresovane. Ali ponovo, to je ponovo još jedan, kao što smo čuli i ovde, podstrek za poljoprivrednike, za mlade ljude, da se vraćaju, da rade, zarađuju i žive od svog rada. Upravo tako, mi zato i dajemo te smernice. Nama je cilj da u pirotskom regionu ima što više mlekara, što više proizvođača mleka, jer samim tim će biti i đaka za mlekarsku školu. Mi pored saradnje sa pirotskim, opet neko kažemo, mi smo lokal patrioti i najviše cenimo naše mleko i proizvod i naše proizvode sa ovdje, ali mi imamo saradnju i sa mlekarama širom Srbije. Tu su i mlekare iz Niša, Blaca, Požege, da kažemo, skroz do Bačkog Petrovca. Zaista imamo lepu saradnju i trudimo se da objedimo i da budemo unikatna ustanova, ono što smo nekad bili, škola od nacionalnog značaja, i tako da mi budemo centar za mlekarstvo. I uveliko radimo na tome. Zaista sve mlekare imaju taj jedan gorući problem, nedostatak radne snage. Mi trudimo se da budemo spona između socijalnih partnera i učenika, ali napominjem, što je više mlekara, bit će više i učenika u mlekarske škole.